cilj je da se podstakne taj neki međudruštveni dijalog o ciljevima održivog razvoja i agendi 2030 na koju se zapravo Srbija obavezala da usvojila i obavezala da implementira i zapravo cilj je da se podstakne dijalog među različitim akterima u društvu, a to su i predstavnici civilnog sektora i akademske zajednice i strukovnih udruženja, ali i medija koji su nam veoma značajni s obzirom da o ovoj temi bi trebalo da se adekvatno izveštava. Ciljevi održivog razvoja su zapravo nešto što se tiče našeg svakodnevnog života, dakle to nije neka apstrakcija ili pojam, ali zato je baš upravo i ovaj trening namenjen lokalnim medijima, gde želimo da kako da ih bolje uputimo koji su to ciljevi, šta oni podrazumevaju, šta sve obuhvataju i na koji način je najbolje izveštavati o temama koje su povezane sa ciljevima koje mi u ovom slučaju zastupamo u okviru samog socijalnog stuba.